Pozdrav dragi ljudi. Današnja tema biće o duhovnim učiteljima, odnosno da ih nazovemo guruima, i o tome kako oni treba da izgledaju, odnosno ko su guruji a ko nisu guruji. E sad, naravno, ako ste vi upalili ovaj video i mislili ste da ću vam ja odgovoriti na to pitanje, naravno da neću. Prosto svako od nas ima svoje naučare, ima prizmu uverenja kroz koju gleda na ovaj svet, svako od vas će prosto sam doneti neki zaključak. Tako da ja ću ovako ispričati neke zanimljive stvari, pa vi vidite gde ste vi u svemu tome. Današnji svet je prepun gurua, prepun je učitelja, raznoraznih škola, duhovnih, ovih i onih. Prosto danas je jako moderno biti guru, nikad lakše. Dovoljno je da otvorite neku stranicu i da tako počnete i da prosto se to omasovi. Ima jedna jako, jako dobra rečenica koju mi je moj profesor na fakultetu rekao. A to je kako najlakše zaraditi prvi milion u Americi, to je dakle bilo pre 20 godina sam ja studirala. Kako najlakše zaraditi prvi milion u Americi tako što ćeš da osnuješ sektu. E sad, on je to naravno zvao sektama, jer čovjek je tog profila i time se bavi. A ja ću danas pričati o tome. Znači, vrlo je lako osnovati neku, da kažemo, ne morate vi da budete nikakva organizacija, ali prosto eto, da budete prepoznati kao neki učitelj. I danas je to vrlo masovno, to je, dakle, ljudi to vide kao neki vid vrlo lakog zarađivanja. Ne kažem da svima uspeva, jer i tu važi zakon ponude i tražnje, znači što vas je više na tržištu, samim tim i vaša usluga će morati biti jeftinija, da tako kažemo. Onda se tu odjednom pojave neki pojedinci koji tako odvale cenu i smatraju da što je veća cena, to garantuje njihovu vrednost, odnosno kvalitet rada, što naravno može biti, ali ne mora, kao i sve u životu. Pre danas u ovo vrijeme, prije mogu da kažem da ne mora biti, jer postoje te neke škole, odnosno učenja koje uče ljude da prosto oni jako vrede, i pošto jako vrede, oni moraju da stave što skuplju cenu usluge i to kao automatski odražava njihovu vrijednost, što je pogubno i za tog ko to radi, ali i za onog ko ga prati, jer prosto obojica žive u nekoj iluziji da se tu radi o nekom kvalitetu, a zapravo se ne radi. Radi se samo o napumpanom egu koji voli jako formu i koji voli jako da prepričava i ponavlja i tako dalje. E sad, da se vratimo mi na učitelje. Kako prepoznati pravog učitelja, kako prepoznati onog ko prosto nije pravi, ajde da ga tako nazovemo. Pa to je, kako bih vam rekla, dosta je to teško. Zašto je teško? Zato što smo mi većinom nesvjesni ljudi i isto i što vam više bude rasla svijest, što budete više širili te duhovne vidike, onda ćete moći polako da prepoznajete, ali i tada možete upadati u zamke, zato što ti duhovni učitelji, da ih tako nazovem, vrlo kroz razne vrste ili vidove manipulacije vrlo lako ulaze u vaše mozgove i određuju, daće vam ono što vam treba.
Dakle, prosto pratit će vaš profil, u smislu profil ličnosti, ne mislim vaš profil na Instagramu. Dakle, ispratit će to i pronaći će ono što vam treba i vi ćete u tom trenutku to, kako da kažem, imati percepciju toga da je to vama dato, eto, od neke više sile, jel? Međutim, to neće biti tako. Zato kažem, dosta je teško prepoznati, dosta je teško čak i kada ste, jel, na neko odmakli na duhovnom putu, da tako kažem, imate tu neku duhovnu širinu, zato što na svakom tom novom stupnju pojavit će se taj neki ko je iznad, ko je već, kako da kažem, analizirao tržište, ajde tako da nazovemo, i vrlo dobro zna šta će da vam ponudi. Šta sad raditi povodom toga? Pa mislim, ništa ne možete raditi povodom toga. Prosto došli ste ovdje da živite taj život takav kakav je i jednostavno ćete da ga živite. Znači, upuštajte se u razne iskustva. Ovdje je također jedna korisna stvar koju mogu ovako, jel, da usput spomenem, jeste da vam ovdje zaista je potreban mozak i zdrav razum, koga će vam duhovni učitelji često reći da vam ne treba i da treba da ga isključite. Ovdje će vam zapravo biti jako važan i nekada i spasiti život. Zato ćete od mene često čuti da ne isključujete vaš mozak, nego da prosto dođe do jedne sinhronizacije između te duše i ovog ljudskog tela i mozga i svega što smo dobili kao ljudsko biće, da dođe do tog nekog, kako bih rekla, do te neke harmonije gde će svaki deo tog sistema vama pomagati kroz vaše ljudsko iskustvo. Možda sam nekad, neću da tvrdim, govorila da treba isključiti mozak, žao mi je zbog toga, jer, kako da vam kažem, vi na duhovnom putu prolazite kroz razne nivoe percepcije, da to tako nazovemo, i prosto menja vam se razmišljanje, menja vam se spoznaje, dobijate nove uvide i samim tim nešto što ste mislili pre 2-3 godine, 5 godina više nije tako, jer sada spoznajete da je to nešto drugačije. E sad, šta se danas zapravo dešava? Dakle, dešava se ta hiperprodukcija svega. Obično ljudi kažu, ti stručnjaci kažu da je hiperprodukcija moment propasti društva, dakle kada društvo toliko propada onda se javlja ta hiperprodukcija, isto kao inflacija, to mi ovdje u Srbiji vrlo dobro znamo. Dakle, štanca se puno toga, štancaju se stručnjaci, štancaju se diplome, štancaju se učitelji razni i tako dalje, guruji. Više nije ni bitno, ne možeš više ni da otkriješ pozadinu svega toga. Prosto, kada su ljudi u nevolji, oni ne biraju, nemaju kritičku svest, ta kritička svest je vrlo niska i onda može sve da prođe, daj šta daš, daj samo da se spasim, da mi bude bolje itd. Što je prosto tako, jel? Šta tu možemo raditi povodom toga? Pa, kažem vam, možete raditi vi koliko god da ste na duhovnom putu, uvek ćete imati te izazove, uvek ćete imati neko ko je već istražio tržište i zna šta vama sada da ponudi. Prema tome, prosto nije tu loše recimo pratiti neku intuiciju. Intuicija je jedan vrlo značajan alat koji se obično stavlja nekako po strani. Rijetko se nešto i bave tehnike tom intuicijom. Ja nisam nešto, nisam nešto sretala puno tehnika koje razvijaju intuiciju. Tehnike su više usmjerene recimo na to upražnjenje, dok je intuicija tu nekako, ajde, eto, više neko slovo na papiru.
intuicija zna biti jako dobar alat koji također može da spasi život. Tako da eto, možete da radite na tome da razvijate intuiciju. Također možda ne bi bilo loše recimo posmatranje. Taj alat posmatranja je vrlo dobar i pokazao se kod mene, recimo u mom iskustvu se pokazao kao nešto vrlo jedan vrlo dobar alat koji može da vam da neku predstavu o nečemu. Kada prosto sa strane stojite i posmatrate to nešto što vas interesuje. Dakle, sad mi pričamo o nekom duhovnom učitelju. Dakle, ja dam šansu svakome kada me neko zanima. Dam šansu u smislu što prosto prvo ulazim u tu prvu fazu posmatranja i ona traje nekad kraće, nekad duže, nekad traje poprilično dugo, pa čak i godinama traje, gdje prosto samo osluškujem, gledam, povezujem i tako dalje, i onda pratim svoje osjećaje, pratim šta je to u meni, da li, naravno, i zdrav razum je jako važna stvar. Nemojte podleći manipulaciji da isključite taj vaš um i zdrav razum, zato što je to nama kao ljudskim bićima dato kao alat koji nam je bitan. On je zaista bitan. Vidjet ćete da ljudi koji podležu razne manipulacije zaista isključuju, odnosno ne samo što isključuju, nego nemaju dodira sa zdravim razumom. Tu se izgubi konekcija i zato podležu raznim tim duhovnim manipulacijama, ajde tako to da nazovem. Da se vratimo na duhovne gurue, učitelje, neću da nazovem life coacheve, stvarno ja se ne bavim tim. Mislim, to dalje danas neko završio neki kurs ili tehniku i onda je sutra otvorio stranicu i počeo da radi, zaista se time ne bavim. Sad pričam zaista o ljudima koji, eto, na neki način mogu da utiču veoma duboko na vaš život na isti taj način mogu i da utiču loše na vaš život, jel? Pošla bih od toga da svaka stvar u ovom životu može da se upotrebi i da se zloupotrebi, i to isto tako i sa duhovnošću. Dakle, kada čovjek prosto radi godinama na sebi i prolazi kroz te neke praksi, tehnike, šta ja znam, nije bitno šta, on naravno spoznaje, dobija uvide i spoznaje neke stvari koje nisu dostupne drugim ljudima. Može dobiti neke, da kažemo, ajde, to što običan čovjek zove moćima, nisu to nikakve duhovne moći, nego to je prosto samo neki prirodan sled događaja. Od njegove te čistoće, odnosno stepena tog duhovnog razvoja, ili ko zna od čega, dakle tu ću se i ograditi jer ja ne mogu da znam od čega, ni ti ko to može da nam kaže, zavisi i to da li će... Aha, evo, baš sam upravo dobila poruku od jednog duhovnog učitelja. Zanimljivo, zanimljivo. Zavisi da li će on to upotrebiti ili zloupotrebiti. E sad ću tu ovdje ću ukazati samo na jednu malu opasnost, da je tako nazovemo. Dakle, danas su mnoge prakse vrlo lako dostupne i jeftine. Dakle, prosto svaki gotovo čovjek koji zarađuje može da se i priušti neke te prakse, ili da možda ne može odmah, ali može da uštedite taj neki novac i da prosto plati, da dobije tu neku praksu ili energiju. E sad, šta se dešava? Taj čovjek prosto nije na određenom stepenu duhovnog razvoja koji je neophodan, i ne samo duhovnog razvoja, nego i ljudsko-iskustvenog aspekta. Dakle, mora da prođe kroz neko ljudsko iskustvo da bi prosto i dobio tu duhovnu zrelost. E sad, zašto ovo govorim? Kada neko sa 20 godina prođe kroz jedno ljudsko iskustvo i kada neki čovjek sa 50 godina prođe kroz to isto ljudsko iskustvo, morate priznati da se to iskustvo razlikuje. Dakle, to ne može biti isto iskustvo. Što naravno ne kažem da taj sa 20 godina može imati razne uvide,
ali onaj sa 50 godina svakako ima mnogo zreliji uvid u, u takvo iskustvo. Ne mora ovo sve biti, ali jel, kao, aj, trebalo bi da bude logično. Dakle, ljudi nemaju iskustva ili su vrlo mladi ili prosto nemaju iskustva kroz razne stvari u životu i oni sada recimo iz nekog razloga imaju potrebu da završe taj neki kurs ili budu inicirani u neku energiju ili postanu procesor neke tehnike i tako dalje metoda i ovaj, oni dobiju te, ta znanja. Dobiju ta znanja, međutim, ta znanja jednostavno ne odgovaraju stepenu njihove svesti, jer se oni i dalje nalaze u nesvesti. A ta znanja su namenjena ljudima koji su na nekoj širem nivou svesti. Ne želim ovde baš da kažem viši i niži, znam da to ljude trigeruje da se vređaju, reći ćemo širi nivo svesti, iako svi znamo o čemu se radi. I prosto zbog toga što nema tu širi taj nivo svesti, vrlo lako dolazi u iskušenje da takve prakse prosto zloupotrebljava. Dakle, javlja se ono glavno pitanje, a to je kako ja sad ovo da iskoristim, kako ću ja sad neku korist od ovoga da imam, jer takvom čoveku ne treba apsolutno ta praksa kao praksa, ne treba mu ta praksa za sebe, jer on apsolutno neće da radi na sebi, baš njega briga. Hoće, ponekad će on uraditi nešto, ali te prakse zapravo služe da vi radite na sebi, da vi čistite to iz sebe, da prosto da se razvijate. Da se razvijate. Naravno da kad se do određenog stepena razvijete, doći će i ta prirodna potreba da vi pomažete drugima, da drugi ljudi uče od vas i tako dalje, ali kao što i ta sama škola kaže, moraš da prođeš neku školu da bi bio učitelj, ili tako, ne možeš onda se rodiš i da ti sad budeš nekome učitelj, da učiš nekog. Tako da potrebno je to iskustvo, neću reći vrijeme, ali potrebno je to neko iskustvo, potrebno je da imate ljudsko iskustvo u nekim situacijama, kako bi se tu dogodile razne spoznaje, kako bi se dogodile razni uvidi i kroz to da se stiče neka mudrost i tako dalje, tako dalje. I naravno, ono što se najčešće dešava jeste da ljudi naravno postavljaju to pitanje kako ja sad to da iskoristim. Evo na TV-u se pojavlja reč manipulacija u svoju korist. Ovako, to je naslov. Žao mi, prosti, molim te, hvala ti, volim te. Prosto, sad šta ovim želim da kažem? Kada jedna takva osoba bude učitelj drugoj osobi, ona na njega ne može da prenese svesnost i mudrost, ona će na njega da prenese tu manipulaciju. Dakle, i učit će ga toj manipulaciji koju je sama naučena. Jer ti ne možeš da naučiš nekoga nešto što ne postoji u tebi. Dakle, ako ti nemaš neko iskustvo, ti možeš o tome da pričaš, ali je teško da ti to možeš da preneseš na drugoga zapravo stvarno, jel? Naravno, imaš pravo da pričaš o tome. Ja ovde uopšte ne ograničavam nikoga. Ja nekad pričam o nečemu što nisam doživela, ali vrlo oprezno, pogotovo poslednjih godina, vrlo oprezno pričam o tome. I obično je to neki aspekt koji je deo toga nisam doživela, ali je vezano za neko moje iskustvo. I sad, šta sam htjela tu još da kažem? Dakle, takvi učitelji prenose samo ono što imaju u sebi, a to je neka manipulacija. I to se dakle dalje širi brzinom svetlosti. Brzinom svetlosti se to širi. Šta je tu zapravo, da kažemo, loše ili šta je tu opasnost? Pa to zato što ljudi koji dolaze kod učitelja ili tih nekih gurua ili kako god, to su ljudi kojima treba pomoć i oni dolaze po pomoć. I umjesto da dobiju tu pomoć i da dođe do nekog isceljenja,
tu zapravo ne dolazi ni do kakvog isceljenja, nego dolazi do još više truleži, ljudi još više trule, još više upadaju u te neke dubioze i te kanale, da tako kažemo, i onda dolazi do velikih razočarenja, jer oni neko vrijeme prosto i energiju posvete tome i daju novac, i naravno imaju razne očekivanja. Kada se ta očekivanja ne ostvare, tu znaju biti, jel, dolazi do depresija, dolazi do razočarenja, ne samo u njih, nego u život, u duhovne prakse, u sve živo što recimo ta duhovnost može da ti ponudi, a da je lepo, da je korisno, da može biti svrsishodno, da može da kako da kažem, da koristi ovom životu, lepoti života, življenju života, i onda ti to proglašavaš za nešto loše. I naravno svi koji su na bilo koji način te istrigeruju i vezani za to, oni su svi loši. To je veoma često. Baš prije neki dan pričao je neki čovek, pričao je o tome kako, jel, o tim life coachevima i šta ja znam, kako to treba država da uredi i šta je znam, kako ljudi samo treba da idu kod psihologa, psihijatra i sveštenika. I on je pričao to kao da je to jedini problem sad u ovom našem društvu, kao da je to najznačajniji problem u našem društvu, gde će ljudi da idu, dakle, i da sve treba ljude koji možda, eto, prosto zrače nekom svetlošću ili žele da doprinesu, kao da su oni najveći problem u ovom društvu. Dakle, ja nemam ništa protiv life coacheva, verujem da duboko u svakom od njih ima ta iskra ili taj poriv da urade nešto dobro, da pomognu drugim ljudima, i sami po sebi, to sama po sebi ta kategorija zaista nije loša. Kada uporedite life coacheve recimo s jedne strane i kada uporedite ovaj sadržaj koji nam se prezentuje u vidu raznih farmi i tako dalje, složit ćete se da postoji jedna velika, velika razlika, i onda možda prvo treba prvo očistiti te neke druge stvari, pa tek onda se baviti ovim ljudima koji ipak u dubini duše žele dobro i sebi i drugima. E sad, što sam ovdje htjela još da kažem, Boga mi video se odušio. Suma sumarum ovog videa jeste da vrlo lako ljudi mogu zloupotrebiti znanje, i vrlo lako ljudi mogu koristiti manipulaciju kada vam treba pomoć. I kroz istoriju možemo imamo brdo, brdo ljudi, tih ličnosti koji su zloupotrebljavali. To su uglavnom neke vođe kulta ili sekti koji su prosto zloupotrebljavali te sledbenike i koji sami kasnije se uglavnom pokazivalo da oni sami to što su propovedali, odnosno propagirali, nisu apsolutno pratili niti radili te metode, tehnike i tako dalje. Tako da, kako bih vam rekla, prosto pratite svoje osjećaje, pratite zdrav razum, pratite šta kaže um, šta kaže srce, šta kaže duša, šta kaže Bog, kogod. Posmatrajte i tako ćete doći do tih, da kažem, pravih. Pravi su iz mog iskustva obično ljudi koji su tako, koji nisu toliko, ne da kažem, poznati, ali prosto nemaju potrebu za nekim ogromnim publicitetom. Bavi se time zato što to vole. I to je neka osnovna, osnovni taj poriv. Jer ti stvarno posle nekog izvesnog broja godina i tih nekih uvida u tebi se samo probudi taj impuls da ti treba pomažeš drugim ljudima. Ne znaš zašto, ali ti to radiš, na koji god način. Dakle, ne mora to uvijek biti
da budeš neki guru, ti možda pomažeš i na razno razne druge načine. Pratite te koji to prirodno rade, znači pratite one koji jednostavno kad pričaju, pričaju spontano. To je meni neki pokazatelj. Kad vidim da neko spontano priča, to znači da to dolazi od njega, iznutra, iz tog unutrašnjeg bića. A kada neko se koristi razne izraze i kada ponavlja stalno jedno tisto, ti vidiš da je to jednostavno naučeno. Ili ne mora biti u smislu naučeno, nego jednostavno istrenirano je da se tako govori, zato što je to prihvatljivije, zato što se to prodaje, zato što je prosto to, jel, nešto što se traži. Tako da, eto, nadam se da sam vam malo pojasnila i nadam se da će vam biti ovo od koristi. Eto, ljubim vas i grlim i do sledećeg slušanja, sve najbolje.